Zavi snor, vrati. Zavi snor dobijemo, vrati. Ja bi se obesio. Idemo na market. Znate li zašto idemo na market? Zato što sam rekao da ću minimum 50 eura svakog meseca od zarade od trova, zato što mi vi to omogućujete. Znate ono, onaj kliše na YouTube-u da ne bi bilo vas, ne bi bilo ni mene. Zahvaljujući svima vama koji me pratite stalno, koji podržavate Ruddy Trud, svaki mesec ću odvajati 50 eura i uplaćivati, kupovati skinove koji će biti na giveaway. I bukvalno će to biti neki skinovi od po par eura, ali će biti mnogo njih, za 50 eura je realno mnogo njih može da se skupe. Kupit ćemo par kalaša od po 4 eura. Slate, jel? Hoćete slate kalaš? Ajde vidim koliko košta on sad. On košta 4 eura. Uzimamo jedan field tested. To je kalaš. Onda ćemo da uzmemo jednu M-čicu. Hoćete ovu M-kicu? Evil Diamond koja je Factory New. Košta 5 eura. Ili ćete ovu Tooth Fairy Minimal Wear. Ajde uzet ćemo Fairy, brat. On je malo iskuplji, ali dobro. Nije strašno. Već smo 10 eura spičkali. Jebote konj. Popuni to, brate, opet, stani. Malo smo se zajebali sa računicom, brate. Ipak 60 eura nek bude vrednost. Jer ja za 50 ništa nisam mogao da kupim. Ja sam kupio 2 skira, više para nema već, brate. 40 eura već. What the fuck. Idemo na AWP. AWP neka bude Mortis Factory New, a? 4,5 eura. To odmah kupujem. Neću vas da pitam, zato što znam da vam se sviđa. Evo, uzet ću Evil Diamond, brate. Čekaj, hoćemo Minimal Wear Factory New. Top. Tako. Onda Idemo na diglu, na neku deglu, uzet ćemo neka dva degla, dobra. Ovaj digl nije loš, Light Rail Step Track Minimal Wear, uzet ćemo njega. I uzet ćemo, brate, Factory New Mesha Industries. Ju, brate, kakvi skinovi, ja ću ovo da koristim, brate. Još 30 eura ostalo, brate, idemo na USP. Evo ga jedan Cortex. I uzet ćemo, brate, mislim da je Cyrex okej, a nije skup previše, Factory New Cyrex. Ma da, Cyrex 1280, to je to, lagano. Onda idemo na glockove. Zaboravio sam A11, ček prvo A11 uzmemo neku. Jel dobro ova? Not bad, uzet ćemo ovu, možem Little Glass. Glock ću da uzem neki ludi, brato. Water Elemental Minimal V, 4,5 eura, davaj. Koliko je ovaj zeleni Nuclear Garden, brato, on je baš lep. Koliko je Nuclear Garden, Minimal V 5 eura. Možemo njega da pecnemo. Ne, uzet ću agenta nekog. Kog ćete agenta da uzmem, brate? Kog agenta za skin da uzmem? Ovog ćemo da uzmemo. Za 4 eura šta da uzmem? Aj, uzet ću još neki deagle, brate. Ne znam šta da uzmem, krsta mi. Uzet ću, znam da ste tražili onaj. Uzet ću deagle, brate. Naga, evo ga, trigger discipline, možete njega. Aj, 250 za euro i to je to. Evo ga ovaj, brate. 1.40, eto. To je to, pa sad ćemo šta smo sve uzeli, brate. Ja, boga mi, nemam pojma. Znači imamo Nevermore, deagle. Ovaj Sir Bloody Silent Daryl, Glock Nuclear Garden, Glock Water Elemental, Leaded Glass, Cyrex, Cortex, Mesha, Light Rail, Evil, Mortis, Tooth Fairy, Slate. A ne, ne, ova tri skina nisu za giveaway, to je već na giveaway prošlo, samo još nisam im dao, jer još je mi 3-2. Tako da ta tri skina ne dajem, ali ovo od Slatea pa novamo trade na giveaway na trovu, svaki dan će biti manje više giveaway. E sad, ove su sve shit kutije. Hoću, brate, da otvorim neku kuticu. Ali neću puno da otvaram, brate. Pa znam, možda 5 otvorim. 4 kutije da otvorim, a? I to je to. Da probamo da otvorimo 4 kutice i da to bude to. Aj bože. 4 komada, gdje pogledaj, bebo. Ah, ti majke, da dobijem sad nešto. Odmah da... Uuu, ide seri! Ne seri, brapo. Zašto smo ovo dobili? Koji drugi je ljubiče se skin bio? Jo, ja ću da se obesim. Leaded Glass smo mogli dobijemo, brat. Koliko ovo govno košta? Ništa ne košta, vjerojatno, jel? Euro 50. Ajde, vratili smo jednu kutiju. Pola kutije smo vratili. Daj mi snor, brat. Daj mi snor dobijemo, brat. Ja bi se obesio. Ne seri! Otvori go! Ne seri! Šta je ovo? 120 eura! 120 eura! Ne seri! Ne seri! Ne seri! Šta je ovo? Šta je ovo? Halo? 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 Bowie knife sam dobio! Ne seri! Šta je ovo? Dobio sam jebeni nož! Dobio sam nož, brate! Halo? Halo?
Dobio sam lore, brate! Ne seri! Ja ne mogu, brate, moguće sam nož dobio, brate. Jel moguće ovo? Kakav nož sam dobio, stan da vidim. Ne seri! Dobio sam Assassin's Creed nož. Vid koliko nožara, šta je ovo? Šta da radim s ovim nožem sad? Ajde predložite mi šta da radim s ovim nožem. Čekaj da vidim, možda dobijem još jedan ba. Dobijem još jedan i to je to, ne ze. Ovo je najbolje otvaranje. 4 kutije otvorim, ja nisam dobio ni jedan komon, brat. Ljubičasta roza i nož, brat. I evo jedna plava, brat. Ne seri, brat.